A baš na Bogojavljenje 2021. godine prenosimo najlepše vesti koje su nam došle iz tehničke škole Kolubara krajem 2020. godine, koja je bila sama po sebi sumorna, ali su zato ljudi iz tehničke škole Kolubara bili zaduženi za to da donesu lepe vesti sa takmičenja. Danas kod nas u emisiji Sve u 16 već ih vidite u kadru. Marija Simić, profesorka ekonomske grupe predmeta u tehničkoj školi Kolubara. Marija, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Niste prvi put. Nisam. Već je bilo lepih povoda, ali sad ne znam kakav je, ovi su pretpostavljam lepši. Dakle, dva su takmičenja u pitanju, sve ćete da nam objasnite i samo moram da predstavim i deo đaka koji su prosto bili na takmičenjima. Ja ću kažem na Klimatonu za mlade, inovatore, odnosno inovatore, bili su Zorana Milanović. Dobar Zorana, dan. Dobar dan, dobrodošla. Kažu da imaš mnogo lep glas, pa ćemo to da utvrdimo tokom emisije. Onaj koji najviše priča, za sad smo stekli takav utisak, Stefan Ignjatović. Stefane, ćao. Pozdravljamo baku, naravno. Pozdrav za baku. Naravno, i tu je Filip Milovanović. Dobar Filipe. Dan. Kako ste, deco? Odlično. Super. Moram da vas pitam, juče počela škola, koliko ste bili obradovani u nedelju uveče? Bilo je teško. Zato što, evo, koliko ste bili na raspustu? Skoro mesec dana. Da, volim što pričate u glas. Volim što pričate u glas, ali hajde ovako. Prvo ću Mariju da pitam. Marija, dva su takmičenja održana, dogovorili smo se krajem 2020. godine. I o čemu se radi? Evo, ja sam pomenuo Klimaton za mlade inovatore i to je bilo i još jedno takmičenje. S tim što je Klimaton za mlade inovatore održan preko interneta, odnosno online, i to se dešava na republičkom nivou. O čemu se radi? Evo ovako, pravo ste. Bila su dva takmičenja u pitanju. Jedno i drugo takmičenje je održano online ove godine, zbog situacije, zbog korone, morali smo tako. Klimaton za mlade inovatore, to je jednodnevni hakaton koji se održava svugde u svetu, gde deca pokušavaju da reše neki problem na globalnom nivou, odnosno da reše neke klimatske promene, ovo što se dešava inače kod nas. Naravno, sve više nam je svima zagađeni vazduh i voda i zemljište, i onda oni dolaze do rešenja, odnosno pokušavaju da dođu do rešenja, da otkriju prvo problem, pa onda da dođu do rešenja, i to rešenje onda predstavljaju stručnom žiriju. Znači, to je prvo takmičenje. Sad, ove godine postojale su tri vrste nagrade. Prva nagrada koju su oni osvojili, to je startup nagrada, i postojale su dve još nagrade osim ove kategorije nagrade startupa, a to je za društveno koristan projekat. Tako da su oni bili sjajni, više ćemo oni o tome govoriti. Čekajte, koje su nagradu osvojili konkretno? Prvu nagradu su osvojili, startup nagradu. Startup, to znači konkretno? To znači novac je u pitanju, odnosno da svoju ideju sprovedu u praksu, dobit će mentorsku podršku, trebalo bi u februaru da nam se obrate organizatori takmičenja i da sa njima negde, ja mislim, 3 meseca da je upitali, tako već, 3 meseca, dobit će podršku njihovu da realizujemo do kraja naš projekat. Stefane Ignjatoviću, da čujemo tebe. Dakle, šta ste konkretno uradili na projektu, kako ste došli do ideje? Pa, prvo smo morali da otkrijemo problem. Konkretno, mi smo se fokusirali na problem koji je u našem okruženju, negde u našoj zajednici, a to je definitivno Kolubara i potrošnja električne energije koja nastaje od neobnovljivih izvora energije, što je jako loše, i onda smo se mi fokusirali na to da pređemo na obnovljive izvore energije, u ovom slučaju to je voda. Mi smo napravili uređaj, da kažemo, koji će vama pre svega smanjiti financijske, odnosno smanjit će troškove za potrebe čega, jel možeš da kažeš? Grejanja. Za potrebe grejanja. I samo struja. Dakle, sve to što je vam potrebno neće više nastajati od uglja, već od vode. Da li ste patentirali, to je prvo i osnovno pitanje, pitanje svih pitanja, da li ste patentirali svoj izum? Nismo još uvek, zato što naš proizvod nije još finiširan. Kad ga finiširamo, kad budemo imali kompletan proizvod, tek tad. Zato nećemo previše otkrivati da ne bi, ja sam čuo neke detalje i mogu da kažem da sam udušen i da ću da vas zaista kontaktiram. Zorana, reci mi, molim te, što se, evo, čuli smo od gospodina Ignjatovića, dakle, ideje, kako je bilo na samom takmičenju? Bilo je jako napeto, imali smo jako malo vremena da uradimo ceo projekat, da osmislimo pre svega rešenje i da smislimo na šta ćemo da se fokusiramo, s obzirom da je problem na našem lokalnom nivou zagađenje vazduha, odlučili smo da se fokusiramo na to, da pokušamo da smanjimo zagađenje vazduha, ali...
Zagađenje vazduha u smislu individualnih ložišta. Da, tako je. I takođe, eto, ispostavilo se da smo smanjili i račune električne energije samim tim, s obzirom da sigurno i sami znate da zbog tog grejanja na struju, generalno, na primjer, računi često ulaze u crvenu zonu od kojih sve građane boli glava, tako da ovo je zaista sjajna ideja i bukvalno se grejete za ceo dan za samo 120 dinara. 120 dinara, dobro, to ćemo reći bez detalja, bez detalja. Filipe, reci mi ti nešto, kako je bilo na takmičenju, što su rekli ljudi kojima ste to predstavljali, kako su reagovali uopšte na ideju? Pa, žiri je zaista bio oduševljen. Dva člana žirija od tri su nam postavljali neko pitanje, dok je jedan samo rekao da nema pitanja i da je oduševljen našom idejom i predstavljanjem. Takmičenje kao takmičenje je zaista dobro iskustvo, jedno lepo iskustvo koje će nam značiti u daljem životu. I zaista je bilo lepo druženje. I ako mogu da se priključim samo na Zoranu, želim da kažem da smo mi išli onako sveobuhvatno naš uređaj, jer jednostavno nismo samo pazili na račune za struju, nismo pazili samo na zagađenje vazduha, nego smo pazili i na sam pejzaž naše okoline, jer samim tim neće biti više kopanja uglja i onda će i same šume ostati na mestu gde su nekada i bile. Gde ih sada trenutno nema zbog kopova. Dobro. Mislim da Kolubara radi nešto što se zove rekultivacija. Mislim da se i dalje time bave, ali lepo je razmišljati, naravno, i u tom pravcu. O zaštiti životne sredine, apsolutno. O čemu razmišljaju oni. Apsolutno. Je li zaštita životne sredine samo mrtvo slovo na papiru, moram mlade da pitam, ili tu postoji nešto što može konkretno da se uradi, Zorana? Da li je zaštita životne sredine, da li vi mladi ističete da su svima nekako puna usta toga, a kad treba nešto da se uradi konkretno, onda se nema sluha za to? Obično ljudi tek kad dobiju razlog, povod, jer je to problem koji traje godinama i godinama, unazad koji će trajati, nažalost, godinama koje su pred nama, mladi krenu da razmišljaju o tome samo kad se pojavi konkretni razlog koji lično na njih utiče. Da li samo mladi ili čitavo naše podneblje? Cijela populacija, svi stanovnici ovde počnu o tome da razmišljaju isključivo kad se pojavi problem koji njima individualno smeta. A to što se to dešava i van toga i što je to problem veliki, to nikom ništa. Dobro. Ja bih se samo nadovezala na ovo, ali oni su krenuli sami prvenstveno od njih samih i onda na koji način rešavaju. Mi smo prošle godine kroz kompaniju, Zorana je bila član kompanije, te mi smo radili Pipo kompanije, inače čuvena kompanija u tehničkoj školi koja već ima uspeha već duži niz godina. Krenuli smo da razmišljaju o tome šta sa ovolikim smećem, baš to je ekologija. I onda smo došli na ideju i to moram se zahvalim prvenstveno EPS-u, što je i Kolubari Metal, znači zaista su nam pomogli dosta u realizaciji naše ideje. Napravili smo uređaj za kominuciju, odnosno usitnjavanje, znači otpada, odnosno materijala. Počeš od limenki, stakla i svega onoga što koristimo. Mi taj uređaj imamo u školi, napravili smo jedan, ali nažalost nismo mogli dalje da radimo zbog korone, jer nas je presekla u tome. Tako da krenuli su, oni stvarno razmišljaju o tome. Počeš i ovako, svak od nas. Da li su u pitanju pojedinci ili iako su pojedinci bili za to, da li su ostali usvojili taj model ponašanja? Jesu. Znači, usvajaju modele ponašanja. Ja evo stvarno gledam u školi kod nas, recimo. Deca sve manje bacaju papir van, evo, učionicama. Naravno imaju kante, znači bacaju kantu. Više ne bacaju po učionicama kao ranije, već vode račune, zaista. U zadnje vreme su već počeli, imaju svest o tome. Valjda se i više sve, mislim, priča o tome i širi se priča o ekologiji i zaštiti životne sredine. A i prenosi se nekako s generacije na generaciju. Naši roditelji možda nisu toliko marili o tome, mi smo već sad kao roditelji malo više svesniji, pa samim tim na decu prenosimo tako nešto. Liči primjer i nas kao roditelja i nas kao profesora, znači mi smo primjer deci, kako treba da radi dalje. Njihova deca će nama pisati kazne ako bacimo. Jeste. Bilo je još takmičenje, dakle još jedno takmičenje održano takođe krajem 2020. godine, dakle poslovni izazov u organizacije zapravo dostignuća mladih u Srbiji. U pitanju je regionalno takmičenje koje je omogućilo plasman na republičko, o čemu se radi?
To takmičenje, ja već dugi niz godina, već 4 godine imam saradnju sa organizacijom Dostignuće mladih u Srbiji. Oni su zaista sjajna organizacija i njihove programe ja pokušavam u našoj školi, tehničkoj školi, da implementiram i evo, mislim, imamo uspeha svake godine i nadam se da će svake generacije proći kroz ovu obuku, jer mislim da je prvenstveno korisno za njih, jer na jedan novi način stiču preduzetničke sposobnosti i osposobljavaju se sutra sami da rade svoj posao. Znači da ne budu na državnim, jel tako, jaslama, već da krenu da rade sami svoj posao i da razmišljaju kao preduzetnici. Oni prolaze i kroz poslovni izazov, oni dobijaju bukvalno zadatak, jedan zadatak. Samo da kažem na početku, jel malo je kompleksno takmičenje, jel ima 6 takmičenja, 6 regiona, i u svakom regionu prve 3 ekipe idu dalje, odnosno plasiraju se na državno prvenstvo. Tako da evo, mi smo ove godine prvo mesto osvojili, to je Beogradski okrug, i plasirali se samim tim na nacionalno takmičenje. Znači, deca dobiju zadatak koji treba da reše. Ovaj zadatak je bio ove godine za nas vrlo interesantan. Kako unaprediti online nastavu i na koji način... Stvarno, kako? To je mnogim roditeljima, boga mi i deci, zadavalo muke. Evo, slušam i decu, ne znam koliko se slažete vi sa vašim vršnjacima, koje kažu da ne može online način, online metoda zameniti toliko to lično iskustvo, te da im u nekoj meri, u nedovoljnoj meri nisu jasni zadaci, gradivo, kao kada je živi kontakt u pitanju. Ignjatoviću. Pa tako je, živa reč je živa reč i to niko nikad neće moći zameniti. Koliko god tehnologija napredovala, uvek kad vam neko ima tu uživu interakciju sa vama, to će uvek biti najjasniji i najbolji način u stvari za objašnjavanje nečega. Konkretno, da, slažem se, online nastava funkcioniše tako kako funkcioniše. Trudimo se da, odnosno profesori, vidi se da se trude da što više objasni, da što više znanja prenesu, da što više to simuliraju kao da je... Koga više boli glava? Vas, roditelj ili profesor? Dobro pitanje. Nerešeno. Sve boli glava. Da. Dobro, a šta ste vi konkretno uradili? Na takmičenju. Na takmičenju. Dakle, šta ste to plasirali? Osmislili smo inteligentnog ličnog asistenta koji, pre svega da se ogradimo, ne menja profesora, niti menja ulogu profesora, već je na neki način pomoćnik profesoru kao i nama. Dakle, profesori su pretrpani pitanjima i skraćeni su časovi i to je sve nekako postalo kratko i taj inteligentni lični asistent bi zapravo samo nama bio neka pomoć, da kažemo, umjesto profesora. Kad nama nešto nije jasno, budući su profesori zatrpani raznim pitanjima, gradivom, organizacijom, mi bi pomoću tog ličnog asistenta, odnosno on bi nama pokazao, objasnio, pojasnio i dao odgovore na pitanja koja nama u nekom momentu nisu jasno, u slučaju da smo preskočili čas ili prosto nismo shvatili lekciju kako treba. Dobro, Zorana, je li to neka vrsta Siri? Da, baš tako. Profesori bi ubacivali određene podatke, odnosno lekcije, i onda bi učenici na osnovu ključnih nekih reči postavljali pitanja i taj naš lični asistent bi im davao odgovore ili pismeno, zavisno kako postave pitanje, ili usmeno, odnosno interakcija. Filipe, da čujem i tebe. Šta misliš ti o tome? Pa, mislim da je ideja koja bi čak možda u skorijoj budućnosti mogla da se implementira ako se ovo stanje ne reši brzo. Mislim da je ideja koja može da unapredi trenutno online nastavu, ali ne samo online nastavu, već celokupno obrazovanje. Dakle, to bi moglo da se koristi i posle korone. Da, da, naravno. Kao svojevrsni podsetnik na to šta treba da se uradi, gde je zapelo i to. Da, da, da. Mislim da je to stvar koja bi pomogla i profesorima i đacima i jednostavno bi unapredila naše obrazovanje na neki viši nivo. I dakle, vi sa tim, sa regionalnog idete na republičkog takmičenja, sa tim projektom? Gdje dobijamo novi zadatak i... Novi zadatak, šta će biti s ovim? Ovo ostaje i to je to, ali dobio se novi zadatak. Svako takmičenje regionalno i sa državom, mi ćemo dobiti novi zadatak i gdje moramo da smislimo ili proizvod ili uslugu, znači da odgovorimo na postojeći zadatak. Ne znamo koji će nam biti zadatak i šta ćemo raditi u tom trenutku. Dobro, ko će imati benefit od ove ideje koja je zaista, zaista sjajna? Da li će ideja ostati samo ideja ili je to održivo? Jako je kompleksno uraditi, jer to je ozbiljan softverski paket i program i mislim da je dobro da velike kompanije razmišljaju o tome, odnosno
Mi smo sarađivali, odnosno ja lično i kompanije prethodne sa Teenation softverskom kompanijom koji se bavi, baš su dobri su programeri, baš odlično rade svoj posao, tako da eto i moguće da oni će krenuti nešto, da malo razmišljaju o ovom pravcu. Dobro pa da se dođe do ministarstva obrazovanja, slažem naravno. Slažem se, jer imaju zaista zanimljivu ideju i naziv same ove njihove ekipe je jako interesantan, a zove se... Štake 21. veka. Štake, da, 21. veka. I naravno ima simbolično značenje, a može Filip o tome, evo nešto. Izvoli. Pa, njegove štake, same kao štake, su pomoć u hodanju. Uh-huh. I sad, pošto je ovo 21. vek, vek digitalizacije i sve tehnologije, mislim da štake su jednostavno pomoć u razvitku dalje tehnologije. Mm-hmm. Da, u korak sa vremenom, da, da kažemo, da idemo. Dobro. Hej, štake, šta sam zaboravio da naučim? E, tako se kompanija zove. Tako se kompanija zvala, kompanija da. Se zove. Da, aplikacija bi se zvala... Pa inteligentni lični asistent. Da. Ako će imati ime tipa... Do, nećemo. Ilso. Kako? Ilso. Ilso. Hej, Ilso. Can you find me? Odlični ste. Hvala Marija vama što imate ovako super đake i što imate super odnos. To sam primetio međusobni. I moram samo da pitam ovu dobru decu šta planiraju, pošto su maturanti u pitanju. Kako prvo matura? Ajde. Joj. Kako prvo matura? Kako ćete prvo maturu, a šta ćete posle? Prvo, šta će biti za maturu? Za maturu ćemo nekako. Da vidimo od situacije, zavisno. Ne znamo šta nas čeka sutra, ali... Dobro. Ako sve bude bilo okej, ja konkretno ću nastaviti da se bavim, odnosno više ću uploviti u te preduzetničke vode. Dobro. Ja planiram da upišem ekonomski fakultet. Joj. Žalim se, dobro, super. Super, naravno. Ja ću nastaviti sa svojim smerom, verovatno. Planiram neku višu elektrotehničku. Tako da, da, da. Ja se izvinjam, samo želim da iskoristim priliku da se zahvalim školi koja nas podržava, Tehničkoj školi Kolubari, i da se zahvalim našem mentoru Mariji Simić koja je meni razredna i mi sigurno bez nje ne bi stigli ovdje gde smo sada. I Marija je bila u pravo, imaš lep glas. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Kad god bude bilo lepih vesti, ovdje ste dobrodošli jer tu smo za našu lokalnu zajednicu uvek otvoreni i da pričamo i o problemima, ali volimo više da pričamo. I o rešenjima, ali više volimo o ovim lepim stvarima. Poslije ćemo malo o patentu, samo jedan jedan prilog. U Lazarevcu je danas održano plivanje za časni krst, dakle Bogojavljenje 2021, ali ovoga puta u organizaciji crkvene opštine Lazarevac. Gospodin koji je prvi doplivao do časnog krsta zove se Nemanja Damjanović. Kažu, on je u izjavi za medije rekao da mu je ovo drugi put kako učestvuje, a kuriozitet jeste da je ove godine učestvovala i jedna dama, čini mi se, se zove Branislava.